profesore, mogu ja tebi da opiznim jednu macolu? Ovako. Prizom 10 godina nikomu radio, a kao mali sam ispravljao onaj atlas ljudima. Oni dođu da im ja namestim taj prvi pršljen i da ja njima to raspiznim i to im, onda kao oni, ali me prostrujilo, kaže, jer sam se bavio humanitarnim radom nekad. Daj nam da te opiznim, aj molim te. Ajde. Cek se nisam ni šišao, jako je glupo, užasno ti glupa fora, ne znam. Dobro, ti zakaži ili preventivno da ti ja opiznim jednu, da ću te uzmem ovako i da te jednom nakantam u glavu, evo ovako. Ja da zakažem da ti vršiš nasilje, nadam. Ne to moraš zakažem, možda ću ja da uzmem i da te ovako i da... To godina, momčadio moja, šta se to igra, macolarenja, a? Lepa igra, lepa, profesore, ali malo, malo peder. To su kod nas macelarenja devojčice igrali kad smo mi bili mali, a mi, naravno, u zadnjoj klupi, krvavi dinar. Krvavi dinar, pa to kad se zaigra, znaš ti šta je, pa to ovako komad mesa, ko šnicle ono kad se skida, i to zalepimo ispod stola da profesor ne vidi, znaš. Šta ti je to na čelu, čoveče? Kaki su oni? On je Božji čovek. Ajde, kuka. On je poslat, on je taj, on je the one, on je apostol. Ajde, čovek. Pa sad sve ima smisla. Ajde, ću biti krst. A nije kakav krst, čovječe, X. X, čovječe. Što čudite? Ja vam nisam pričao. A dobro, to znaš kako da je, dajem ti cigaru, ti smo svaka da... To mene, ali nekad bilo sramota ranije kad sam bio mlađi. Znaš kako, meni svake godine u vreme velikih nekih sportskih događaja se pojavi tako znak na čelu. Znaš, pa 2002. godine, prve ono kad je bilo, kad je Ronaldo igrao s onom frizurom, tu mi izašlo 2+ prvo poluvreme. Pa Đoković kad je bio, tu mi izašlo kec, minus kec, manje gemova mi izašlo. Pa, u bobu, jer tu nisam znao rastumačiti uopšte šta mi piše, šta da igram. Problem je najveći tu, što meni izađe igra, ali mi ne izađe koji meč. I onda ja nagađam, na primjer, izađe mi neki gol, onda ja gledam, tražim po listi šta bi moglo gol biti, šta bi. Eto, tako. Moj Pavle, to je Božji znak. A da je Božji znak, mator, magarac, našao da se šara po čelu i da laže ljude po kladionici. Stran. Ajde, bre, molim vas, ma daj. Pa što ti bogohuliš? Ja bogohulim. Pa što, jel ti nikad nisi čuo za svedočenje jednog čoveka koji je tvoj kolega, profesor istorije, fitness instruktor i bodybuilder? Nikad nisi slušao kako njemu demon izlazi iz pupka. Pa ti misliš da je to neka zajebancija. Pa on je lepo pričao čovek. On legne, izađe mala glava iz pupka demona, ima ovako zube i onda se okrene i... Nikad to nisi gledao. Kako ti nije sramota da misliš da čovek... Pavle je prorok. Udalo je. Ama, dobro, nemoj. Nije prorok, sediš s prorokom. A kuka, nije, nemoj sad čućite neko, razumeš, čuće ljudi, nije kak... Dobro, ja se malo ovako više razumem u sport. Razumem se u listu, u kladionicu, pa uz ovo ja mogu možda dati neki savjet nekome kog zanima neka informacija, ako možda... To ja i besplatno, znaš, nije to... Ti treba da lečiš ljude. Ma kako će, ajde, kuka, da lečiš? Treba lečiš ljude, bre, to je tvoja misija. A čovječe, ja ne mogu sebe da izlečim, čovječe, viš da mi nije dobro kak je ljude da lečim. Da, plaćuješ to i da lečiš. A ja mogu, ako nekom treba neka informacija o sport, možda to da naplatim, a da i to me malo sramota, znaš. Znam ja tu neki sam, ja sajt napravim, ima tu dugme, ono, da se donira ako nekog zanima, pa ne moraš ti možeš, na primjer, pola prije meča, posle pola meča meni da platiš, ako ne dođe, ja ti to vratim, te pare. Ne, ja ću zvati Milomira Marića. Ja moram zvati Milomira Marića, da on tebe zove jutarnji program, da te on pita, Pavle, da li je istina da si ti Božji čovjek? I onda ti s njim se ispričaš, ali pazi, tamo kad dođeš kod njega, znači on je jako drzak novinar, bezobrazan, on potprcava svoje goste, a ti sa onom devojkom pričaj više, ti se njoj ispovedi, ona više sluša i više vera. Jesi ti pričao s popovima? Je, pa jesam više puta, znaš. Šta kažu? Pa odigro X. Ovo jedan odigro X, ovaj drugi kaže on će gol, ja rekao, ljudi, vama... Dobro, kuka, ajde ovaj što sad, ali ti... koji si medicinski radnik, koji radiš u hitnoj, da ti veruješ u supermoć. Neću imati internet. Pa to je... Zvarno veruješ u supermoć. Veruješ da neko možda ima supermoć. Pa ti... A čekaj, ti misliš sad kontra pitanje da ne postoje supermoć? Da. Pa i udari me. Pa bih, ali ne znam šta... Udari me da viš ako smrdim. Smrdiš kad te udarim. Ja kad sam bio... Pa ja tebi to nisam pričao. Nisam i tebi pao. Niko. Bili deca, ja ne ujede smrdi buba.
A bože. Mi smo bili tamo, neki herbarijum se predavao, ja mislim mrtva, ja je malo džago rukama, ona me ujede. Sam mi znao da može da ujede. Ja otad kad me udariš, smrdim. Probaj pa da vidiš, pa držak ćeš da smrdi cijela kladionica. Mene su jednom kola udarila, tri bloka su evakuisali, nije niko te uviđaj da uradi. Ima super moći, budalo jedno. Jel vas dvojica matorih magaraca? Sad mene dobro, čekaj, ajd pola, stan. Koji dolazite vas dvojica godinama u kladionicu, koja je hram zdravog razuma, da vi sad mene ubeđujete da tamo, jer vidi, Bog, da se javio. Ne bi se, ajde, i da se javi, da odluči da se javi Pavle, tu od svih ljudi da se javi, pa došao bi mu s nekom dubljom informacijom, ne, nešto bi mu rekao da se promeni kao čovek, da se produhovi, da se zapravo, da mu, ne bi mu došao s informacijom šta da stavi na kladioničarski papir da dobije 600 dinara. Pa da li ste vi normalni? Pa to nije, to nema veze više ni sa crkvom, ni sa Bogom, to je čist paganizam i praznoverje. I da vi i dalje, vi koji imate ovde iskustva i svega, da vi dalje možete da... Čekaj, stani. Čekaj, šta ti je sad to na čelu? Stani, polako. Šta? Šta, ne vidim? Vidim da vam. Gol, gol. Ma daj. Gol, gol. Iksi, gol, gol. Iksi, gol, gol. Aj bre, da nađemo, bre. Ma daj, pa vi, vas dvojica. Pa kada tu kvota? Pa vi mislite da sam ja potpuna budala. Vi valjda mislite da ja nemam sad to... Da vi mene kao, bukvalno ste, ali isti ste kao oni od 9 godina što napišu sebi kvadratnu jednačinu na dlan, pa onda kad mu ja provalim, onda otkud ovo ovde, otkud da nije možda Bog tebi glupanu u 6. razredu napisao da bi u školi dobio bolju. Šta je sad? Šta? Šifra! Kakva šifra? Šifra za x gol gol, na sred čela ti se ukazala. 63. Da znamo šta je, traži tu 63. No, neđe da tražim, samo piše x gol gol 63. Singla, sve na to šta imamo dajemo i... A, je Bogu pomoći. Braćo, ne verujte lažnim prorocima i subscribe udarite. Tome možete da verujete. Ajde da 60.000 bude subscribe-ura, da piše onaj broj pa da se hvale svi tamo uprava i oni. Može? Bravo, hvala. Može, bravo. Bravo, momci. Bravo.